Ovo je lepo tako, to su ti detalji koji su fini kad stalne mušterije dolaze. Pa, imate ih, jel da? To ima, je mnogo važno. Ne, ima, kako ne. Možda, ja ne znam da li je tu sad malo i promjena generacije. Znači, od tu prošla godina i ova godina ima mnogo novih mušterija. Novi. Evo sad došao jedan mlađi čovjek, dečko jedan. Šta mlađi donosi? Više patike? Pa uglavnom patike, da. Uglavnom patike i cipela, ali uglavnom patike. Vi se bavite samo... ajde da nastavimo tamo ono što smo počeli malo pre. Dakle, po vama svako vreme ima svoje mušterije i u svakom vremenu ima posla za vas. Ili je nekad bilo više, nekad manje? Pa posla ima uvek, znači... Ko će da radi uvek? I obuće, da. Znači, s tim što kažem, sad ovo vreme je nateralo ljude da kupuje jeftinu obuću. Da. A ta jeftina obuća je stvarno nula kvaliteta. Da se kako. I onda, znači ja danas, primjer, kad uzmem te neke kineske, ja ne mogu danas da radim ne znam koliko, to je, znači ne znam to dakle da krenete sa njim. A ne možeš ni čoveku da naplatiš taj trud i taj rad, jer znači sama obuća ne vredi. Da. Ajde da vas pitam, dakle, sve vas je manje, koliko ima obućara? Pa ja ne znam, ja mislim da smo tu negde možda, negde oko 4-5 registrovanih. 4-5, nema ih više. Tako, znači. Da. Dobro, sad je, ima buvljak, Kinezi, donosi se roba sa svih strana. U kojoj meri to utiče na vaš posao? I šta je sad dobra cipela, šta je dobra obuća? Evo i savet da im date. Ima svega i svačega. Naše srpske fabrike obuće propadaju, sve ih je manje, sad se donosi neka roba sa strane. Kako razmišljate o tom? Pa sad je veoma teško naći potpuno kvalitetnu obuću. Znači, ako je lice u redu, ako je lice dobro, đon ne valja. A ako je đon dobar, lice ne valja. Znači, čak i ono što se plati skuplje, i to je malo problematično, da ne kažem, ima kvalitetno obuće, znači, ali... Nama su tanki novčanici za takvu obuću. Ja, tako. To jel, što se plati 3, 4, 5000, to... Znači... Jel ima srpske obuće dobro? Neka naša fabrika, privatno nešto? Pa Bate radio nešto onako, solidnu obuću. Sad... Bata Borova? Da. Sad ovaj... Pa nema ih više. Nema ih više, znači sad ne znam, trenu privatnici neki, ali uglavnom su sad sve što rade privatnici, uglavnom su sve plastični i ono. Kineska roba vam na dva načina predstavlja problem. Jedan, neka lažna konkurencija, ako tako mogu da je zovem, a drugo, što je ta roba, malo pre ste počeli priču, nekvalitetna i pravi vam veliki problem da je na neki način popravite. Kako da ne, ako mi verujete, znači sa pojedinom kineskom obućom, znači ne sme lepak da pipne ono lice, gde pipne lepak to momentalno sprši. Evo još jedna mušterija. Da.